Pozdrav svima, ja sam ZOBR, imamo danas opet na Minecraft Makeru. Danas ćemo da igramo vaše levele koje ste vi pravili za mene. Super Minecraft Maker. Dakle, ukoliko potražim level sa mojim imenom, level search ZOBR, da vidimo. Ok, da vidimo, jedna strana puna, prošli put je bilo pola strane, ok, da imamo druga strana i treća strana, znači skoro tri strane. To je stvarno cool, hvala vam puno na mapama koje pravite za mene. Sada ću probati da odigram što više tih mapa, mislim da ovu nisam, tako da ajmo da pravamo ovu da igramo. I evo nas, dobrodošao igraču ili zobra, bolje te našao, nadam se da ćete svi vidjeti level, uživaj, hvala. Okej, i imamo neki armor, ovdje je ovo, 40. Aha, 40k su, aha, ovaj je za 40k pretplatnika na mom kanalu, verovatno. Sada već ima 41k, 2k skoro, tako da hvala vam zbog toga. Okej, ajmo ovako, držat ćemo mi ovu vunu s ovom, ako dođe neki mob, mislim da možemo da gubijemo, pošto ima dosta enchantova ovdje. Okej, ajde da vidimo šta imamo ovamo. Aha, ovdje sad padamo dole. Parkour, okej, idemo ovako. Ako ne možeš parkour, idi levo. Ne, naravno, probat ću ja parkour da pređem. Ako mi ne bude išlo, onda ću da idem levo. Ali mislim da mogu da pređem. Da, nisam ja toliki noob. Okej, povlačim reč svoju. Idemo opet da probamo. Ajde, ovo mora... A, ovo mora i suga da se pređe. Inače, ljudi, ovo je jedini serijal koji snimam sa shaderima. Ne znam da li vam se to sviđa. Ako vam se to sviđa, ostavite like. Da ja znam... Stvarno, ne mogu da doskočim dotle. Stvarno, ne znam zašto sam noob. To ja mislim još uvijek easy mod bio. Aj, probaj ću još jednom. Ajde ovako. Op! O, uspio sam! Op, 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 op. Uspio sam. Nikad ne reci nemoj. Nikad ne reci, ja to ne mogu, zato što ti možeš. Checkpoint, okej. Aha, i sad se voda spušta, ovdje je zanimljiv checkpoint. Okej, i... Okej, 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 dobro, prešli smo i ovaj deo. Okej, ovo je sad stepenicam, ovo je onaj impossible deo, najteži. Okej, op, o, uspio sam. Lakše mi je bilo ovaj impossible deo nego onaj drugi. Ali dobro, idemo ovako. Aha, sad bi trebalo možda da se boostamo. Pao sam dole, stvarno sam pao dole. Fight! Upozorenje, kad jednom uđeš, nema povratka. Okej, ajde da probamo da iskoristimo ovu vunu. Okej, da probamo ovo. Da uđemo. Okej, ovdje je samo neki poklon. Strength! Opa, hvala ti na ovome. O, pa ja u jednom hitu mogu da ubijem sve svojim. Viš što nisam znao. Op, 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 op. Cool. Cool, cool, cool. Ovo je fenomenalno. Hvala te što si stavio ovu vunu. Znači, ukoliko se uzme ova vuna, možda se ubiju, mogu da se ubiju svi mobovi. Inače, ne mogu. Okej, sad imamo kao labirint neki. Pretpostavljam, pošto... sam se zaglavio. I... ne, nije ovdje. Zeznuo sam se. O, ček, ček, ček. Šta je ovo? Koja fora? Ne, nije tu, nije tu, nije tu, nije tu. Ili jeste tu, ne znam. Okej, sada probamo da nađemo onaj put koji malo pre nisam uzeo. Uspio da nađem, čekaj, čekaj, vamo, jel vamo, vamo? Ne, nije vamo. Nije vamo, nije vamo, nije vamo, možda je vamo. Ne, nije ni vamo. Čekaj, čekaj. Kad stane na ovaj blok... Aha, ovaj blok se vrati na dole. Aha, i šta sad odavde? Dugme. Dugme, čekaj, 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 čekaj. Ova mapa je fenomenalna, stvarno. Hvala ti što si napravio mapu. Evo ga, put sam našao ovdje. Hvala na igranju, ako ti svidjela mapa, ostavi like. Fenomenalna mapa, hvala ti puno na mapi, stvarno mi svidjela. Jedna od boljih, stvarno. Ostavi like, naravno ostavit ću like. I da, čestitam na 40k subs, hvala ti puno. Ajde, pređemo sad mapu. Level clear. Evo je mapa kako izgleda od ozgo i sada možemo opet da je lajkujemo i da idemo u sljedeću mapu. Da, da, prošlu mapu je napravio Ishimaru Kun, veliki pozdrav za tebe i hvala ti na mapi, zaboravio sam te spomenem, izvini. Ajde vidimo koja je sljedeća mapa,
ovu mislim da nisam igrao, zobra prvi deo. Ok, mislim da ovo je neki bug, pošto ovdje stoji ovaj znak, a ne bi trebalo. Uglavnom, da vidimo šta piše. Pravila, zabavi se. Moj YouTube kanal, MakiFTV, eto, posjetite MakiFTV. A, mi idemo na priču, prodavnica. Zobra, idem da vidim da li prodavac nabio neku mapu do starog mudraca da konačno vratim subove. Aha, izgleda su mi nestali subovi, to sam sada otkrio. Šta ima kroz ovaj put? Op, šta je ovaj, kako se ovaj zove? Ajde vidimo šta piše u knjizi. Prodavac. Dobar dan, izvolite. Imate li mapu do dvorca? Nem, ali znam neko ko ima. Proti put i noći starog mudraca. Hoće li mi trebati neka oprema? Izvoli ove stvari. Hvala ti, prodavače. Okej, okay, imamo super stvari sada. I mislim da možemo da nastavimo avanturicu. Cijela mapa mi se sviđa. O, evo ga neki... Loš mob, šta je ovo, bandit? Šta piše? Šta piše? O, ne, šta, kako se ovaj zove sad? Sluga. Znači imamo bandite i sluge, jel sad ovaj moj sluga ili... Ne, nije moj sluga, ide na mene. Ovo je boss. Gde si, mada si obuven, ali dobro, ti si boss ipak. Okej, boss je uništen, ajmo mi da geplemo. I idemo dalje, da vidimo sad. O ne, moram da pronađem bandite. Okej, mislim sam prošao bandite. I da idemo dalje. Ostavi like za drugi deo, nadam se da si uživao ili bar preživeo. Ako ti se svidio, posjeti moj kanal MakiFTV. Hvala ti puno na mapi, mapa je odlična, jako mi sviđa i jedva čeka da napraviš drugi deo. Evo ga like i idemo na sljedeću mapu. Sljedeća mapa od Johnixa SRB, da vidimo još kakva je ova mapa. Wow. A ne, to nije ta mapa. Evo ga, play. Čitaj. Okej. Pozdrav igraču ili Zobra, ako si Zobar i ako snimaš plus, pozme u klipu na YouTube, zovem se It's Johnny FTV. Pozdrav za It's Johnny FTV. Good luck, have fun, hvala ti. Level 1, parkour, okej, parkour. A treba da idem po ovome ili, mislim ja ne idem, ali možda bi trebalo. Okej, preštam to. Level 2, player vs mobs, okej. Baci me, baci na zombija, aha, okej. Okej, hvala ti, na savjetima. Okej, mislim da sam spreman, ajde da bacim ovo na zombije. Jemo ovo i ovo. I mislim da su sad oni svi onako S-drop. Ima, op, i... Op. Vidi neki slime blokovi ovdje. Zanimljivo. Ajmo da pređemo dalje. Level TNT run, aha, treći level TNT run, okej, okay, ajmo da imamo sad... Ako server buga, idi ovuda. Ok, probat ćemo da idemo ovuda. Probat ćemo. Da, lepo je reći to. Level TNT run. Ajde probamo opet ovo da pređemo. Ne! Daj! Sad ću ipak morati da idem levo. Žao mi je, neću moći da pređemo ovaj TNT run. Trenutno server malo laguje, tako da ićemo ovuda. I da vidimo gdje smo sad stigli. Čestitam, prešao si, lajkuj za par dva. Ako si živao, like mnogo bi mi značilo, naravno lajkoveću, PS, pravio sam level 2 sata. 2 sata čoveče, wow. Hvala ti što si se potrudio toliko i što si uložio toliko truda za ovaj level. Ovaj zmaj koji govori. Hvala ti puno na ovoj mapi, znači, evo, ostavit ću ti like i vidimo se u sljedećoj mapi. Hej ljudi, ako želite da igrate moju mapu koju sam ja pravio, kucite level, search... Avanturista 302. To je moja mapa. Okej, okay. Reach the level beacon. Aha, prešta neke znakove. Dobrodošao Zobra ili igrač, ovo je Zobra 3.1 mapa. Ako ti se svidi, ostavi like. Naravno, ako hoćeš drugi deo. Ako si Zobra, pozme, ja sam Mateja. PS, uzmi ovo. Water breathing potion. Okej, okay, popit ćemo jedan. I poenta da nađemo dugme. Okej, okay, da probamo da nađemo dugme tu. Okej, okay, mapa je prilično velika, stvarno ne znam kako si ti mislio da ja pronađem to dugme tako brzo. O, možda je ovdje, možda je ovdje, možda je ovdje. Dugme! Šta? Je li to dugme? Prvo nađi dugme, ne varaj. Naš sam dugme, kliknuo sam ga. Treba će ti, sigurno ćeš padati. Okej, okay, da probamo da vidimo čemu se tu radi. Regen i Gapple. Parkour, aha, okej. Okay. Aha, šta piše na znaku? Ako ne možeš preći. Dobro, probat ću da pređem ovako parkour, ako ne bude mogao.
Hvala ti što si napravio put za mene. Ajde, provamo da pređemo. Da, ovo je najteži skok, ovaj ovdje. Idemo i... A daj! Ajmo ponovno, mora se pređe ovo. Ajmo, mora. Dobre. Idemo. Op. To mi kaži. Dobre, super, z. Ok, da idemo vamo što ima dalje. Aha, sad treba ovdje da se penjemo. La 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 la. La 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 la. I level 3, Zlitra, Zlitra. Ok, šta je ovo? Chest imam. Dobio sam chest, stvarno. Jel mi treba chest? Mislim mi ne treba. Ok, ajmo ovako, stavit ćemo ovu elitru, Feather Foring 4 imamo. I ajde sad da dođemo do tamo. Ako možemo. Neće se upali elitra, stvarno. Zašto neće da se upali elitra? Ok, imamo je ponovo ovdje. Ajmo da provamo opet ovaj sa elitrom. Ovako. Vidi, neće da se upali. Vidite ljudi, zabranjeno letenje elitrom očigledno na ovom serveru. Tako da, žao mi je druže, neću moći da ti pređemo level. Ali, da, ostavit ću ti like. I hvala ti puno na što si uložio trud da napraviš ovu mapu. Ok, ajmo na sljedeći. Ok, da imamo. Ćao Zobra, ako si ti, pozmi u klipu. A ako nisam, poz u klipu za Nikolu. Nadam se da će ti svidjeti mapa. Ako da, ostavi na kraju like. Naravno, ostavit ću. Level parkour, znači to je level 1. Ok, ovdje ćemo lagano. Ha, nisam ni morao ono da pređem. O, vidi ovo z, zanimljivo. Z, aha, vidi kako sam upotrebio igru reči tu. Sljedeći level, PvP. Ovo je zapravo PvE i mi s njim da možemo da ga preskođimo. Ha, ha, ha. Ok, da imamo sad elitra. E da, mislim da ne radi ni ovdje elitra, tako da... Ako on ne radi, onda ćemo da... Aha, sad radi elitra. Sad kad ne mogu da dođem nigde, sad radi elitra. Bravo serveru. Ok, ipak ćemo da idemo ovim putem zato što server ne radi. Ok, ovaj TNT run, nadam se da će da radi. Plus, nemoj. Dobro je. Pozmi u klipu, ako već nisi, zovem se Nikola, već jesam, ali evo opet. Pozdrav za Nikolu, hvala ti što si napravio ovaj level za mene. To mi jako puno znači. Prvo si mapu, ako ti se svidjela, ostavi like. Evo, ostavit ću like, like level. I idemo u sljedeći level. Ok, sada bismo mogli da uzemo neki level sa druge strane. Tamo još nisam bio. Vidi ovo 27 lajkova, dobra kviz. Ajde, provamo to. Ok, play. Uživaj. Hvala ti. Da li je Zobra dobar builder u Minecraftu? Ja znam da nisam. A nadam se da je to tačno. Ok, to nije tačno. Da li je Zobra? Aha, ok, izgleda je tačan odgovor, da. Aha, jako zanimljiv način za odgovore. Koliko je Zobra snimio epizoda preživljavanja do sad? 57, 58, zapravo 59, ali verovatno mapa pravljena pre toga, tako da ću reći 58. Ok, to znam, znam svoj kanal. Kako se Zobra je Zobrina? Zadnja epizoda preživljavanja. Misterija s mačkama? Zid slavnih. Iskreno ne znam. Mislim da je misterija sa mačkama. Okej, jeste, dobre. Koliko Zobar ima subscribera? Oko 35k, oko 40k. Oko 35k. I oko 40k. Okej, ajmo da idemo dalje. Koliko Zobar ima lajkova na FB stranici? Daj čoveče, pa to ne znam ni ja. Hej. Oko 4000, oko 4500. Rekao bi oko 4500. Okej, to je tačno. Cool. Ako ti se svidio level, ostavi like, hvala ti na levelu, autore levela je Arsa45, hvala ti što si napravio ovaj level, evo ga like i vidimo se u nekom sljedećem. Ako ti se svidio level, ostavi like, pozmi u klipu, ja sam Jovan, pozdrav za Jovana, uživaj, pozdrav igraču ili Zobra. Book and Quill. O ne, moj kompjuter je ukraden, moram da otkrijem ko je to uradio. Level 1, parkour, pa da, lopov je prvo prošao parkour kad je ukrao kompjuter, zato ja sad moram da pređem parkour da bih video gdje je, razumeš? Okej, druga knjiga. Ćao, ja sam Amir Čaliković, ovdje to sam tvoje računa, ali jesi mi rekao da ne znam, leteti se elitrom. Aha. Dobro, Amire, dobro.
Vidim da si spremio i neke mobove ovde za mene, okej, Amire. Okej, ja samo pamtim ovo, znaš. Vratit ću ti ja jednog dana. Nim šta, evo, čuvar, čuvar. Amir ima svoje sobstvene čuvare, kako on možda ima čuvare? Okej. Amire, nisu ti nešto dobri ovi čuvari, ubio sam ih lagano. Okej, da vidimo sad ovo. Šta je ova treća knjiga? Deli je taj Amir više. Okej, te knjige smo pročitali. Dobili smo elitru koja ne radi, tako da... Fantastično, neću moći da pređem ovaj level. Ajde, probat ćemo. O, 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 radi, Pulse, Pulse radi. Fenomenalno. Ovo je fenomenalno. Zaista fenomenalno. Fenomenalno! Okej, izvini, ne mogu da pređem level, nije do mene, server je loš, tako da... da, uglavnom, hvala ti na levelu. Ne znam da li sam te pozdravio, jesam. Evo, ostavit ću ti like, mi se vidimo u sljedećem levelu. Zobra spašava kraljevstvo, ajde da probamo to da igramo. Autor ove mape je Deki Devil, pozdrav za njega. I mislim da će tek sada da se učita, okej. Pozdobra ili igrače, ovo je Zobrina kraljevska avantura. Pozd me Pulse i druga Vukašina. Pozdrav za druga Vukašina. Ne zaboravite da postavite moj kanal Deki Devil, drugovi. Drugova, aha, drugog kanal Vuki HD, znači eto dva kanala, postite ih. Fin način da se izreklamiraju, mislim preko mape naravno. O ne, neko ti je ukrao kraljevsko blago, uzmi stvari iz česta. O, nije blago, ali imam blago koje je neko ukrao, u redu. Hahahaha, čuvari su ti baš slabi, a vrata nisu bila zaključana, nećeš me nikad daći ako si stvarno pravi detektivski kralj, znaćeš ko sam. For you. Mislim da već znam. Znam rampa, mislim da već znam. I tako je Zobrina kraljevska avantura počela. Okej, ovo su vjerojatno vrata fenomenalno odrađena. Prolazio je kroz lepotu. Kroz hladnoću. Ovo nije originalno, ali ću ipak da nastavim. Kroz zemlju slatkiša. Okej, morat ću ovdje malo da skačem. I kroz, zaboravio sam ime, ali zvarit ćemo ga WTF biom. Okej, prolazimo kroz WTF biom. I napokon je stigao do najbliže komšije. Okej, evo ga put ovdje, idemo do komšije. Komšija na kraju puta u slepoj ulici. O, aj, komšija, šta me uplaši? Komšija, sram te bilo. O, gdje si komšo? O, Zobra. Što ti je kuća na putu, komšija? Rampa! Idi, dovrši ga. Sve za tebe, komšo. Još mi je on i blago ukro. Koji smrad. Nije rampa loš, dečko, inače. Eto, samo u mapama je loš. Pa je radio parkour, rampa, čoveče. Dobar si graditelj, ali nisi morao parkour da mi praviš. Stvarno, stvarno. O ne, o ne. Ko je ovo sad? Rampa for you. Ovo je rampa, rampa je Blaze. Okej, rampa, ti si gotov. Rampa, gdje je moje blago? Evo ga, to je moje blago. O, moji dijamanti, moje zlato. Moje emeraldi. Fenomenalno. Stvarno, hvala ti na ovoj mapi. Znači, mapa je super. Evo, ostavit ću ti like. I... Stvarno, hvala ti na mapi. Ok, ljudi, trebaju mi naslovi, clickbait naslovi ovih mapa. Tako da, da, evo ova put kroz vreme, ta me baš privukla. Tako da idemo da igramo nju. Evo ga. Kameni čovek. Mapa by It's Boy. Veliki pozdrav za It's Boya. Mapa, put kroz vremena. Dun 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 dun. Parkour, aha, nekada davno postoje parkour. Bum, bum, bum. Okej, prešao sam parkour. Srednji vek. Opa, srednji vek pun ratova. Stvari, da, da, pun ratova i bit ćemo da sada se borimo. Okej, mislim da možemo ovako da ih sredimo. Bum, okej, sredili smo ih sve. Šta piše ovdje? Budućnost. Aha, ovo je sad buduće vreme. Wow, kako izgleda budućnost. Sada sam to otkrio. Jad. Posle budućnosti dolazi jad. Okej. Kuća. Okej. Rip you. Šta? To je kao sve vreme. Okej, cool, cool mapa. Stvarno mi se sviđa. Hvala ti što si napravio ovu mapu, It's Boy. Veliki pozdrav za tebe i evo, like sam ti level.
I ljudi moji, hvala vam mnogo što ste napravili ove mape za mene, stvarno ste fantastični. Ne znam kako da vam se zahvalim što ulažete toliko truda. Uglavnom, ja sam odigrao nekoliko mapa, ako želite da odigram i ostale, ostavite like i izaći iz sljedeća epizoda uskoro, a do tada, veliki pozdrav! Tačka.com